Pa kako je moguće da ti slušaš da ona mene vređa? Zašto uvek staješ na stranu drugih ljudi? Pa nije, nego prva si počela da je tovariš. Molite, šta ti je ona kriva ako se Stefan zaljubio nju, šta? Pa Stefan nije budala da se zaljubi u matoru tetku, ona mu se nabacivala. A što bi se ona njemu nabacivala, daj molim te. Tara, Stefan nije za tebe. Pa shvati to već jednom kad te molim. Što ti znaš, čoveče? Kad si posljednji put imao vezu? To je kad si uopšte ti imao vezu? Pa baš zato ti kažem što nisam imao vezu. Ponašaš se preko neko derište, šta ti je? Ja se ponašam ko neko derište. Ja sam odrasla i zrela žena i imam pravo da izrazim kime god ga ja hoću. Šta mi se smiješ? Pa se smiješ to nešto što ja pričam? Aj, molim te. Pa smiješ to nešto pričam? Pa smiješ to nešto pričam? Pa smiješ to nešto pričam? Pa smiješ to nešto Slušaj mi sad dobro. Ako te samo još jednom budem vidio sa Stefanom, znaš šta ću da uradim? Znaš šta ću da uradim? Ma ti zapalim svu ovu garderobu! Sve ima da zapalim! Ne smiješ pipnu ovu garderobu! Ja ću svima da kažem da je tvoj sin! Čuti! Jesi normalno? Kupi se. Kupi se iz moje sobe. Kupi se iz moje sobe! Kad ti kažem da se kupiš iz moje sobe! Debil. Debil. Ubi me, ubi me! Nikola Isidoroviću, nesrećo jedna! Šta ti bre, Ilija, smiri se. Sve u redu sa Tarom? Hvala Bogu da nije. Ti sebe čuješ šta pričaš, čoveče, šta ti je? A da jeste, ne bih saznao da ti je Arsen sin. Slušao sam razgovor između tebe i sestre. Ma daj, ćale, slušaš Taru, šta priča, šta? Nemoj, molim. Nikola, ovu bitku nećeš dobiti. Priznaj, je li to tačno? Jeste. Jeste, Arsa mi sin. Jeste. Pa ja sam deda! Deda? Šuti, bre! Polako, ne deri se, bre, šta ti je, smiri se. Pa zašto se ne deri? Pa imam unuka, takva junačina, takva Delija, to moj unuk. Polako, tata, polako, smiri se, molim te, smiri se. Nisam ni ja to znao. A zašto ti Marina nije rekla? Pa nije ni ona znala, mislim... Nije bila sigurna, znaš. Vi, komplikovane priče, aj molim te, pusti me, nemoj sad o tome se. Znaš, kakav god da je. Mislim, eto, ispao je moj unuk Arsen, znaš. Tako mi je žao što se nismo znali još i ranije, pa malo da se igramo, ono, Partizana i Nemaca i tako sve. Pa da, aj, znam, mogli smo sve, ali nema veze. Pusti sad to. Slušaj, Arsen sve zna. I mnogo ste mu dragi i ti dana, mnogo. Znaš šta, on je tako dobar, tako je plemenit. Jeste. Evo, dobro. Ovo je, a, verovatno je na majku, a? Majok, na danu je. Ali znaš šta, ja ću da napravim Isidorovića od njega. Kad već s tobom nisam uspeo. Ilija, nemoj tu priču sad, molim te, nemoj se početka. Ma šali se. Znaš šta, ti si srećan čovjek. A jes? Pa jesi onako malo mamlaz, misli malo na svoju ruku, ali ja sam srećan sa tobom. Znaš šta, u to ime, pruži ruku, hoću da ti dignem čin. Hvala, samo, slušaj me sad dobro. Dana ne sme ništa da sazna, ništa. Zašto, ona će da se stropošta kad sazna? Jeste, hoće i ima svima da raspriča, nemoj, molim te ništa. Pa nek priča, pa prvi put će da ispriča nešto pametno, daš? Čale, Arsa ima svog oca i zove se Pavle i on ga je odgajio i ništa ne zna, ništa. A što je? Ne, čekaj, zakuni mi se u vojničku čast da nećeš ništa da odeš, naša tajna, može? Znaš, ja uopšte ne bih voleo da sam na njegovom mestu, znaš, to prosto ni najvećem neprijatelju ne bih zaželeo, znaš, ali to ti je tako, dok nekom ne smakne drugom, ne može da svane. A nema potrebe da ti se kune, pa ne, a ti vodi računa da ne ispadne neko zlo, znaš. Hoću se. Ovo će da ostane naša tajna. Naša tajna. Kakva tajna, pitam? Šta će ostati vaša tajna? Dobro, što se šunješ tako? Ne šunjam se ja, tebe muči nečista savest. Šta petete?
Kakva tajna, pitam? Ma, Kevo, ništa, muški razgovori, ništa. Ma, nemoj, muški razgovori. Vat. Jel, to im pokušavate mene da slažete. Da me lažete, lažete, ali da me slažete, nećete nikad. To neće moći. Dobro, možemo nas dvoje se malo da pričamo onako kao muškarci? Ja, ja ne znam, da, da. Šta si ti mešaš tu stalno? Šta se me... Jesi rekla ćeš da ideš kod one tvoje Lole, kako li se zove? Pa došla sam da isključim šporet. Ručak je gotov. Ajde! Gotov ručak, ručak. Ajde. Brzo! Ajde, ajde, okej. Okay. Zatvorite vrat. Petljaju ovde meni nešto. Slušaj, nisam htela da se ti i Ana svađate. Ma daj, nemam ja problem sa tom. Mislim, imam sa njom. Da više nemam ni sa njom, tako da... Samo da znaš da između nas nema ništa ozbiljno. Nego sam ja nešto ovih dana baš bez veze. U nekim problemima sam. Kakvim problemima? Ma, moj tata. Ponaša se odvratno prema mami. Mislim da je vara. Sa maturcima samo neki problemi. Nikad ne možeš da budeš miran sa njima. Ali dobro, to im je, kažu drugi, pubertet. Kad ostare, bit će mirniji. Ma, nadam se. Izvini što te smaram sad. Ej, Kizo, dođemo. Sofija? Ej! Šta bre? Šta radiš ti tu mimo nijedan? Daš, sam imao da besni šta ti je bre. Kizo ima problem sa tatom. Imam problem s tatom, a? Šta si neki crveni krst, pa imam ja problem s tatom, pa šta? Sve koji ima dva oca imaš problem. Šta si rekao? Izletalo mi. Tako znači, ja s tobom delim tajne, a ti ovo radiš. Nisam ja, kunem ti se, nisam ja ništa rekao. Pa nemoj, pa kako je saznao, jeli? Kako si saznao, bre? Ne mogu da ti kažem. Jesi mu rekla malo pre kad si ga delila ili si mu nešto pre toga rekla, a? Ja barem znam ko mi je Ćale, a čiji si ti uopšte, a? Umi te bre, više bre! Jeli bre! Jel ti Keva bila da rešljiva, a? Da, a? Iso! Prestanite! Aso! Ma prestani! Aso! Prestani! Ne, pazi, ja znam da je glupo i da je nezrelo, ali ja ne mogu da dočekam. Znači, ono, Novi Sad, idem bre da prodišem, idem malo da napunim baterije. Ali samo ti mozak baš skroz ne iscuri. Ne. Zavidiš mi. Ne, zavidiš mi. E, znaš neko romantično mesto tamo, ono, da izvedem na večeru? Za večeru ne znam, ali predlažem Petrovaradinsku tvrđavu. Povedi je gore, pa je gurni. Pul ti što baš... Da? Da, ja sam njegov otac, izvolite. Šta se desilo? Ne razumem zašto. Naravno, dolazim odmah. Šta je bilo? Bratar su izbacili iz škole. Čekaj, kako izbacili? Kako to može tako odjednom bez reda? Valjda prvo mora dobije ukor pred isključenjem. Pa da nema pojma, bre, otkud idem tamo odmah, bre. Aj ti okreni Tanju. Aj, reci joj da kasnim da me sačeka neko pumpi. Ne, dogovorili smo se da svako krene svojim kolima, onda se nađemo na pumpi, popijemo kafu i kao... Ne, šta, ova deca, mislim, stvarno, ono... Reci joj da dolazim ili ću da joj se javim... Reci joj da je frka, bre. Hoću, a? Ne brinima. E. Ja, ovo dete, pojede mi džigerice, evo, neće ništa da ruča. Ceo dan smizri, sva je otečena. Hoće li jednom prežaliti tu bitangu pa da krenemo dalje? E, ajde da čuje Dana kakvu tajnu krijete vas dvojica. Kevo, ne navaljuj, nećemo ti reći. To su muške stvari. A muške stvari? O nekoj ženi, o nekom seksu. Poneću tanjir u svoju sobu. Bože, kako je ovo dete osetljivo. Jeli, Ilija, ajde, kaži mi ti. Nisam mala beba, odrasla sam osoba. Tako reći baba. Evo ovako. Odlične su ti ove, bečke šnicla. Znaš, ti si prava onako fantastična bakica, kuvarica, ljubi je, Ilija, vidi kakva si slatka. Sve znaš.
Napred. Rade li sve u redu? Na koje sve misliš? Pa mislim na vas i na Tatjanu. Izgleda imate nekih nesuglasica. Ako je to nešto zbog mene, nemojte, molim vas. E, aj, gledaj ti svoja posla, znaš? U redu. Čuo sam da Tatjana ide u Novi Sad. Molim? Koga ste čuo? Pa ovdje sad, pitala je ova Ivana sa recepcije da... Jovana? Da, Jovana ova sa recepcije da je napuni rezervoar. No i Tatjana rekla da ne treba, da će ona stati na eko pumpi na putu za Novi Sad, tu popiti kaficu oko 5 popodne. Pa sam mislio da bi vas to možda zanimalo. Da, uzela je slobodne dane. Mnogo smo zajedno i kod kuće i u firmi. Treba je malo lufta. Zaljubljenoj ženi ne treba lufta. A šta joj treba? Treba joj dokaz da je vama stalo do nje. Zašto vi sad ne biste otišli na tu pumpu? Da se pomirite, da je sustignete? A ne. Ne mislim da je to dobra ideja, ne? Zašto? Pa najlepša stvar u ljubavi su iznenađenja. Vi ste iskusan čovjek. Znate to. Misliš, a? Znate gdje je ta pumpa? Pazite, ona sedi sama, pije kafu. Nije baš pravo što je sama. I odjednom joj konobar donese čokoladu. U stvari, ne, to nije dobra ideja. Mora nešto zdravo da bude. Kutiju kivija sa mašnom. I pokaže na drugi kraj sale u čoveka koji to šalje, a ono, vi. Ja? Nije ti loša ideja. Slušaj, opasan si ti. Znaš šta? Poslušat ću te. Da ne pričaš okolo kako ne primam savete, a? Kivi. Gde si pošao? Ajmo u kuhinju, stavimo led. Arsenije, šta se desilo? Ko te udario? Naš sin jedinac se potukao sa Kizom u školi i sad hoće da ga izbaci. Po kratkom postupku, bez pardona. Jel to zbog Sofije? Ajde, dođe da stavimo led, pa će... Ajde, beži, bre, ti led! Šta da bežim? Zašto da bežim? Možda te izbace iz škole, Arso, i kako se to ponašaš kao neki delikvent? Baš me zabole ako me izbace iz škole, neću više da se vraćam tamo, nikad! Mamlaze, aj prvo zbilji se. A drugo, šta ćeš ti sa svojim životom ako nećeš da se školuješ? Jel kapiraš ti da mene ne zanima ekonomija? Ne zanimaju me plasmani, budžeti, kapiraš ti to? Boli me dupe, bre, za to! Boli me dupe za vaše diplome i za vaše statusne simbole! Aj prvo smiri ta ramenca. A sad mi reci ko tebi puni glavu. Ko si to priča? To ne klošar, Isidorović. Ne, on nije klošar, ti nemaš pravo tako da ga nazivaš. Ne, a kako da nazovem Ljurzu koji ima toliko godina, živi sa mamom i tatom, a? I šta ti njega veličaš, bre, šta je on tebi? E, ajde prestani to, bojica! Istog trenutka! Prestanite! U ovom trenutku mi stvarno imamo važnih problema. Što ti tako ceo život, a? Bravo. Eto, Marina. Eto, ti detetu dozvoljavaš da se druži sa tim šljamom i, a? Eto, to je to, Marina. O tome ti ja pričam. E, prestani sad i ti, molim te, prestani. Šta ćemo sad radimo? Šta? Da odemo kod direktorke da joj kažemo... I da joj kažemo šta da joj kažemo, a? Da zaboravi na sve. To košta, Marina. Žene van sebe, bre, ovaj se ponao ko divljak. E, bre. Što, bre, Arso? Prvo je počeo da vređa mamu, a onda je počeo da priča o tome kako imam dva ćaleta. I nemam pojma, pala mi je klapina i ne sjećam se na kraju ničega, samo znam da sam bio kod direktorke. Baš lepo. I šta si sad time postigao? Ja ti, bre, sve vrijeme govorim da budeš cool, a ti sve suprotno. Čekaj, ti bi kao bio cool da ti neko vređa Kevu, šta? Neka sam ga, bre, namazao, majmun jedan. Što mi nije žao što sam mu slomio facu. Jedino što mi je žao je... Zato što me Sofija izdala. Čekaj, ti siguran u to? Pa ko je mogao da mu kaže? Nije sigurno Jerry nešto ispričao. Dobra,
aj sad polako, nije smak sveta. A što se tiče Sofije, pa ne izgleda mi baš kao takva devojka. E pa izgleda da smo obojice pogrešili sa zaključicima. Kažem ti, smiri se polako. Ja, i šta ću sada kažem tvom dedi? Kad saznam da si se potukao, šta? Čekaj, ti si pričao s Elijom? Ma, čuo od Tare, ona nešto pobesnela i... Čekaj, sačekaj me tu, dolazim. Želim čvrsto da zagrlim svog dedu. Treba mi neko normalno. U, ala si našla zlatni presek, svaka ti čast. Slušaj, sedi tu mira. Dana ništa ne zna i ne treba da zna, inače će da sazna ceo region. Strpi se još malo, hajde. Jeste, na kraju ću da se zamonašim i da postanem Arsenije strpljivi. Aj zdravo. To je toliko strašno što sam ja tražila. Samo sam tražila malo... malo prostora da mi se srede misli. Nije to... to je to strašno. Moj Kimi predstavio moje izvinjenje. Ja sam mislio da ćeš da se obraduješ. I kako si ti znao da sam ja na pumpi? Stefan mi je javio, mislim, bilo mu žao. Stefan? Moj švaler? Pa, bit će da sam ga pogrešno procenio. Mislim, možda nije loš dečko. Niče i gde ga nese, idiot. E, kao iskusan muškarac, ti kažem da su najlepše stvari u ljubavi. Najlepše stvari u ljubavi su kada ti mene slušaš i kada ja tebi hoću da kažem da je meni potreba neki prostor, da malo... Aj sad, dosta je bilo, znaš šta? Aj stvarno. Ja sam takav kakav sam, nisam balavac i nešto valjda znam. Neke stvari mogu da promenim, neke neću da menjam. Ako ti se ne sviđam, onda je najbolje da ne ostajemo zajedno. Ja nisam rekla da se ti meni ne sviđaš, samo mislim da treba da... malo poradimo na našoj vezi, to je to. Da. Da, važi. Za sada samo ti radiš. Radiš mene, Tatjana. Ho. Arsenije! Arsenije, otvori vrata, hoćemo da razgovaramo sa tobom. Ja neću da razgovaram sa vama. Sine, izađi, molim te da razgovaramo. Aki, ajde, kao zreli ljudi. Jaj, ostavite me na miru. Čekaj, šta sad da radim? Pa ne znam, Aki, ja do sad nisam imao sina, adolescenta je. Jedno je sigurno, ovo ne bi trebalo da kažemo tati. To nikako, samo nam je što fali. Da. Ne, idemo ti i ja kod direktorke, pa ćemo vidjeti šta ćemo i kako ćemo. Pa ne, okej. Okay. Samo, ja znam gde leži koren problema. Znaš, u lošem modelu koji Arsa sledi. Kakvom lošem modelu? E, znaš ti vrlo dobro o kakvom modelu pričam i o kome konkretno pričam, Marina. Jo, Pavle, prestani više sa tom pričom. I prestani više da misliš da je svako drugi kriv. Samo ti ne. Halo? Samo trenutak. E? Zašto se nisi javio? Bio sam primoran da budem negde drugde. Aha, znači neko ti je držao pištolj na slepočnici i rekao ispali Tatjanu ili ćeš umreti. Ma ne, izbacili su Arsu iz škole, morao sam odmah da idem tamo. Pa nisi mogao da se javiš na telefon. Čekaj, ja sam rekao Stefanu da ti se javi, da ti sve objasni, mislim, šta je? Se nije javio. Da, javio se. Ali Radovanu, pa je on došao u 5 sati na pumpu. Radovan? Da, sa glupim kivijem u rukama. Znači, dešavaju mi se užasne stvari u životu. Trenutno Arsa neće da se vrati u školu, neće ni da razgovara sa mnom. A misliš da ja želim? Šico, što tako je? Zato što ti uopšte nije stalo do mene. Ti, onaj tvoj glupi brat, ste se uortačili i pravite od mene budalo. Pazi, uopšte nije tako kao što izgleda. Ej, Šico, aj smiri se malo. Da, smirena sam. Jako sam smirena. Bože, imali te. Vanjice, koliko dugo čekam na sve ovo, Vanjice. Ja, tako. Ali čekam još nešto. Znam šta, Vanjice. Ja,
Stani, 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 ali ne možemo sve ovo. Stani, ti imaš ženu, čekaš dete, ne, ne, ti nisi normalan. Ne, ja nisam normalna, tebi treba psihijatar i meni treba psihijatar. Ne, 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 ne. Ja, ne. Ej, pa, ko, pa koliko dugo si bila na korak do vrhunca i da ga nikad nisi dostigla, Vanjuška? Jeste, jeste, bravo si. Ali čekaj, stani, ali Nađa, ali dete, ali porodica kao osnovna jedinica društva. Ne, ne, ne mogu ja ovo, ne, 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 ne. Samo se smijeli, smijeli se. Mirno, Vanjuška, ajde sedi. Ajde sedi. Samo lagano, samo mirno, samo. Ajde, smiri se i zažmuri. Dobro, okej, okej, zažmuri. Zažmuri, molim. Dobro. Sad čekaj, samo. Žmuriš? Žmurim. Samo. Čekaj, stani, nećeš valjda da me udariš po glavi, da me odvučeš u pećinu. Sećaš ovo, Vanjuška? Jel se sećaš naše pamljene igre? Sećam. Da se sećam, ja volim. Da se sećam. Jo, Zaha. Joča, šta ti meni radiš? Oh. Ostavi tu spravicu i stopit ćeš je. Neko je došao. Šta me briga? Izvini, Kristina, nisam ga ja ovo naučio. Ovo je naučio sam od sebe teškim radom i zalaganjem. Ćao. Što nećeš da mi se javiš na telefon? Dobro, kapiram, ona je interaktivna, ja nisam. Ali imam i ja svojih dobrih strana. Recimo, sa mnom možeš da piješ pivo, s njom ne možeš. Mislim, možeš, ali ako proliješ pivo po njoj, onda će da zabaguje. Mada zabagujem i ja ponekad, ali... Prijatelji se ne ponašaju tako jedni prema drugima, a ti se ponela veoma loše. Pa zašto? Pa zato što si branila onog svog prevaranta, a nas izbacila iz gajbe. Čekaj, Slobo, banuli ste mi na gajbu u vreme kad je nepristojno da nekog zoveš telefonom. A kamo li da mu baneš na gajbu? Hteli smo te spasemo od onog idiota. Ej, čoveče, ja sam punoletna i to dva put. Nema vi mene šta da spašavate. Uostalom, ja mogu da radim šta god hoću, gde god hoću i sa kim god hoću. Pa radi ko ti brani. Nego žena zapostavi svoje prijatelje zbog svog ljubavnika. Glupač, naročito u svojoj kući. E pa to sam došla i da izgledimo. Aha, okej. Kad šutneš Stefana. Kako možeš tako nešto tražiš od mene? Vidi, Slobo, ja se jako lepo ponašam i prema tebi i prema Nikoli. I kad malo bolje razmislim, nisam ja ta koja treba da se izvinjava, nego vas dvojica, znaš? Ej, nisi ispala okej. I prekršila si zakletvu i to je to. Dosta mi više s tom zakletvom, znaš, da nismo to malo prerasli, a? A, znači tako? Pa ne, vidi, što sam ja jedina koja krši zakletvu, jeli? Aj se sad dogovorimo. Zakletva više ne postoji. Gotovo, ćao. Okej, okay, ajde pozovemo Nikolu i da raspravimo to. Pozovi ga. Ne, ti ga pozovi, ja igram igricu. Ne mogu da verujem što si mi uradio. To ti je. Akcija je reakcija. Ti si meni poslala Taru, ja sam tebi poslao Radeta. I to sam bio nežan. Ti si bila sama, ja sam znao da ćeš ti biti sama. Ti si bre Taru poslala Kristini na gajbu da nas tamo zatekne. A to što ti se Pavle izmakao, ja za to nisam kriv. A ne, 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 nisi ti nikom kriv. Pa nešto mu je iskrsto sa sinom, morao je da izleti. To ti je rizik švaleracije. Kad si oženjen, nikad mu nisi na prvo mesto. Stefane, jako ćeš da zažališ zbog ovoga, znaš? Od danas će ti život biti pakao. Jo, daj, Tanja, pa čuješ ti sebe? Pa sve što izgovaraš je kao neki kič. Gomila stereotipa iz nekih jeftinih serija. I uopšte ne razumem kako ti ne dosadi da ponavljaš sve te pretnje. Ajde sad ovako da ti izgovorim još jedan stereotip. Izazivaš svoju sreću. Bravo. Bravo. Ja ipak mislim da izazivam nesreću. Si Tanja jedna nesreća od žene. U svakom slučaju nadam se da sam ti pomogao da se pomiriš sa Radetom. A bila bi šteta da se jedna tako velika ljubav ugasi.
Šta radiš? Jel radiš? Kao što vidiš. Što pitaš? Pa mislila sam da napraviš malu pauzu, da se odmoriš. A ti kao brineš. Hej. Izvini. Bio si u pravu, znaš. Jako sam sebična. I samoživa. I znam tako da planem i... Ali znaš kako kaže Merlink? Ako ne možeš da me podneseš kao najgoru, onda me sigurno ne zaslužuješ ni kao najbolju. Mislim da tako nešto kaže. Umem da budem i dobar. Dobro. I obećavam ti da se neće više ponoviti. Znaš ti koliko ja tebe volim. Znaš? U redu. Dobro, nisi samo ti kriva i ja ponekad umem da budem grubi. Ne mogu da kažem, mislim. I obećaj mi nešto, molim te. Obećaj mi da se nikada više nećemo posvađati. O, cvete moj, obećavam ti. E, još sam nešto htjela da ti kažem što sam saznala. Da? Nisam bila sigurna, ali sam ipak odlučila. Da ti kažem. Ja se nadam da nisi saznala da voliš još nekog osim mene. Ne, ja ne volim nikoga. Osim tebe. Arsenije. Arsenije? Šta? Arsenije, šta se desilo? Ništa strašno. Izbacili su ga iz škole. Molim? Kako? Arsenije su izbacili? Šta je uradio? Pa iz Čista mira je pretukao nekog dečka na odmoru. Tako. Nema šanse. Možda ga je pretukao, ali Čista mira nije. Ja ti... Pa nema šanse, ovo je mora da mu je nešto uradio. Ti samo pričam šta sam ja čula. A mene? A što mene nisu obavestili? Pa zar ja ne treba da znam šta mi se događa s unukom? Idem odmah da vidim o čemu se radi. Zašto je moj uzorni dečko postao problem? Naravno da treba da ideš i ja znam koliko ti je on važan. I zato imam jedan predlog za tebe. I mislim da bi trebalo da čuješ. I šta je toliko hitno? Pa evo, Kris, hoće da nam ukine ovu našu zakletvu zato što se zaljubila u onog njenog pisara. Prvo, nije pisar, nego je advokat. Drugo, nisam se zaljubila, nego sam se zabavila. A kao treće, uopšte nisam htela da je ukinem. Htela sam da je razmotrimo zato što joj se niko ne pridržava. I liš ti kako je to pravno razmišljanje zarazno? Da, ko polne bolesti. Ja, umreću od smeha. Ej, ljudi, stvarno nije smešno. Ali, mislim, pogledajte dokle smo dogurali sad, kad razgovaramo kao da smo u sudnici. Dobro. Ništa, ajmo ovako. Dakle, prošlo je tačno 20 godina od kad smo položili našu prvu zakletvu. Jedinu, ja mislim. Nemoj me prekidaš. Uslovi su se promenili, mi smo se promenili. Sve se promenilo. Dobro, nemoj sad ko političari da generalizuješ. Svarno. Molim te. Ljudi, ja hoću da ovu našu zakletvu analiziramo stavku po stavku, okej? Okay? Dobro, ajde vidimo, stvarno. Ajde. Opa, seco. Gospođe, ja izlazim. Čekaj, a moja Lenja pita? Pa Lenja, moram na sastanak. Aha, a kakav sastanak? Poslovni? Ma ta vam posla još uvek vas podnosim. I ne bih menjala poslu za sada. Za sada? Da, idem da se nađem sa onim tajnim obožavacom što mi je poslao cveće. I nemojte, molim vas, da insistirate da vam kažem koje neću da vam kažem. Dobro, Cvecu. Evo ja ću sama da napravim Lenju pitu, a ti se lepo provedi. Hvala. Gde mi je čerka? Unutra, a ja idem na sastanak. I nemojte da me pitate sa kim, jer neću da vam kažem. I da znate, po bontonu, oni koji ulaze treba da propuste one koji izlaze. Gospodo, mogla je Marina i vama da kupi jedan bonton, a ne samo meni. Ej, tata, otkud ti? Otkud? Došli smo, jer smo čuli da je Arsa izbačen iz škole. Zašto me nisi zvala? Zato što smo hteli to da rešimo kao porodica. Mi nismo porodica. Ne. Jesmo, ali mislila sam na užu porodicu. Najužu. Pavle, Arsa i ja. Ajde, molim vas, idite vi, ja ću da vam javim kad bude neki novi. Čero. Mnogo si drčna, znaš? Nisam ti ja Pavle.
tu si? Šta se je desilo, dete? Šta se je desilo? Nadam se da onaj drugi gore prošao tebe, a? Arso, molim te, stavi neki led, jesi li dobro? Dobro, Tanja, ništa ne brini, ja sam se postarala za to, ali svakako ti hvala na brizi. Joj, vi kuda ste maloletni ili ste maloumni? Ajde, pozovi onog svog muža, imamo hitan porodični sastanak. Da pušćam, a? Ajde. Pušćaj. Ajde. Aj, Bože, pomozi. A snima, a radi? Savestio. Ali dobro. Može? Ajde. Pazi ovako. Danas pred dva svedoka svečano izjavljujem. Danas pred dva svedoka svečano izjavljujem. Nikad stalan posao. Nikad stalan posao. Bravo. Ljudi, a? Evo, ja ovu stavku nisam prekršio. Što se mene tiče, ja sam ovo ispoštovao do kraja. Videla bi te da nisi buržuj, baš bi te onda pitala. Aj, pušti, idemo dalje. Jesu, bravo je, verujem slovo. Aj, idemo dalje, a? Nikad brak, nikad duga veza. Nikad brak, nikad duga veza. Pa dobro, sad što se tiče ovoga, ostali smo verni, a? Da. Da, kako ko. Mislim, što se tebe tiče, ti se možda nisi oženio, ali si napravio dete, tako da si prekršio zakletvu. Jesi. Ali ja to nisam uradio namerno. A, tako da ovo ne važi. Da. Šta ti kažeš, Kris? Izuzima se zbog neznanja, da ne kažem gluposti. Pa. Dobro. Okej. Okay. Ovo ćemo da mu opravdamo, pošto je Arsa dobar dečko. Da, stvarno, Arsa, super. Yes. Hvala vam. Hoćemo dalje? Ajde. Nikad ljubav, samo zezanje. Nikad ljubav, samo zezanje. To. E, što se ovoga tiče, to ste oboje prekršili, a naročito Kris, pošto je dovelo ovog kretena u kuću. Ma ne lupe, a što njega Marina vuče za nos, to ništa, je? E, da, pa i ti si posrnuo, tako je, bravo. A izvini, molim te, ko se zaljubio Vanju? E, pa i to je tačno. Pa ona se zaljubio, si me sve vreme smarao sa njom. Dobro. Nemoj da mi glumeš tu nevinašca. Dobro, okej, ljubav, nužno zlo. Dobro, a šta ćemo sa ovim zezanjem? Zabavom? Mislim, koliko toliko izlazimo, ali sad... Šta ja znam, ja nešto ne izlazim ko ranije, nemam pojma. Prvo ti kažem, meni se nešto ne izlazi uopšte u posljednje vreme. Znaš da mi nekad lepše da ostanem gajbi, majke? Ona baš ono kod gajbi, lepo je. Alo. Šta vam je? Izdajnici ste, vi otrovani. Slobo, prosto smo drugačiji nego što smo bili. Ne puteš, nijem sad kada ti objašnjam. Moraš, ali moraš da glumiš mog ljubomornog muža. Ne, Vanja! Ljubomornog, nasilnog varvarina. To moraš, molim te, posljednji put te molim. Vanja, rekao sam ti da neću to da radim. Tiše, govori, pa tamo je. Ko je bre tamo? Ja više nisam mogao da se sudržim. Ta žena mi komplikuje život bez milosti. Ja joj to neću dozvoliti. Šta? Pa se malo zaigrao, poručio je to. Šta si ti sad odlučio da dodatno zakomplikuješ moj život? Samo mi nije jasno kako je Kiza mogao da sazna za Nikolu i Pavlu. A kako je mogao da sazna? Od Sofije? Niko drugi nije znao. Nešo, nije stvarno ovo što misliš. Znači, on je samo došao da nešto... Tebe sad stvarno da ubijem. Stvarno ću da te ubijem, Vanja. Prvo ću da ubijem njega. Nemoj, molim te da gubiš, pa nemoj čekaj, nemoj čekaj. Skloni mi se, bre, kurvo jedna, bre. Ne, nećemo baš tako, Nešice. E, pa hoćemo je, znaš. Da... Taco. Zdravo, Ilija, od... Pa ja sam se veoma obradovao. Deda. Ja sam presrećen, ja... Letimo od sreće. Hoću da ti kažem, volim te. Obožavam te. Imali smo veliku frku sa Arsom. I šta ste odlučili? Pa Rade kaže da mu uzmemo privatnog profesora, a Pavle se slaže. Rade kaže, a Pavle se slaže, okej. Okay. Pa šta ti odjedno? Pa Marina, valjda i ti imaš svoje mišljenje. A i ja. Ne, ozbiljan sam. Jer sam ja Arsin, otac ili nisam? Ej, čao! Ma šta čao? Ej, Vanja, vidi ko nam je došao. Nađa, otko ti? Pa došla sam da te pitam što zavodiš mog verenika, a? Molim? Jesi spavala s njim? Hajde, priznaj. Nađa, šta govoriš to? Ja sam cijela večer sa mojim mužem, mislim. E, nemoj te fora meni. Znači, odmah sam videla da ovaj tip gej. Kevo! Što sad plačeš? Što sediš tu, šta ti je? Onaj tvoj razvratni otac opet me vara, Nikola. Ja ti garantujem da te ne vara. Evo ja. Ti garantuješ? Ja garantujem. Jeli? Otkud si tako siguran? Ja mislim da ti je pukao vodenjak.
Kao mama, javi se, ona se meni nikad ne javlja kad mi treba, ma kakva crna mama, zove taksi, čoveče, porodit će se, devojka ode. Ne idem ja nigde dok ne kažeš njima, između tebe i Zare. Ja mislim da ti nemaš baš puno izbora sada, znaš?